Izvinite gospodin, da li ste dobro? Ma veze, evo moj dan, on će jednog dana spasiti život. Sine, sad idi i ti s njim, ajmo. Evo i ona zna čuo stvari, izvolite. Idemo dalje. Kuda čovjek tu uopće? Kuda mi čovjek, ja stvarno ne znam. Danas neki udak, treba zovem kuću. Jesi, Borko! Ajde idemo po... Idemo po Žarka, ajde. Ajmo, Žarko. Žarko u ovu zgradu, zar neći? Gdje je taj Žarka? Ha, stvarno. Pa nema ga, ja znam šta se daš. Aj šta ćeš da ga Pa ajde, spalit ću ga sledeći put. Ili da ga udarimo način. Pa čime, staskom nekog, ne? Lopatom. To je dobro. Vi si stvarno nas izdao sada, možda otišao s nekim drugim ljudima. Da, možda nas je stvarno izdao. Možda se kufu sunce u kalajsu. Pa mislim stvarno... Šta šta čuje? Brat, ne! Ajde, zvaćemo. Zvaćemo, nema veze. Ja sad ću da stavim na sput. Zarko je mrtav. Neko da se zajebao 100%. 100%. Žarko ovaj telefon drži i upada. Eto, otključam se vrati. Onda 100%. A nema nikog sada. Ne, ćemo lifta bilo... A, lifta, da vidimo da li radi. 20 stepnici mi ćemo lifta. Tako ćemo jako napiti. Vidimo se gore, 4. sprat. Ajmo, gore ćemo da se nađemo s njima opušteno. Ko je 4. sprat, zar ne? Da, je 4. Sigurno. 100% tamo su. Baš vam lifta, baš su ono mračni. Pa da. Možda ostaviš trag. Vidi, ne, radi. Ovo je baš moćan ovdje. Neki novi lift. Nikad nisam bio. Sigurno. Rezolucije. 2000. Valjda će skoro taj Žarko. Pa ne znam gdje je Žarko, sad ćemo da vidimo. Ova dvojica su, ako je već krenuo stepnicom, vidjeli su ga sigurno. Pa, ako je u zgradi. Da, ako ne. Onda je na selu. Šta se reći? Mrtvi su! Beži, beži. Ja sam duh Svetog Miroslava, komandanta Miroslava iz 1049. godine. Ovdje su čuo duše i slovaću vam majke i vaše tate ustaše. Evo su vrata! Isaću duše! Gotovi smo. Ili... Ma veze, evo moj dan, on će jednog dana spasiti život. Izvolite! Džets! Tan, tan, tan! Duh Svetog Arhanđela! Ćao ljudi, ma si sigurno ona igračka, a?